Pozdrav, youtuberi, pozdrav, gameri, dobrodošli na moj kanal Igre Ovo. Danas igramo Rules of Survivor, što znači pravila preživljavanja. Igrica je veoma zahtevna, ima 120, mapa je velika za 120 igrača, nije kao Fred Fire za 50 igrača, dosta je više zahtevna, znači ako nemate 2 giga rama, nemojte da skidete ovu igru. Igrica je velika oko 1 GB, 750 imate u početku da skinete je veličina igre, plus dodatih nekih 300 računa, ako ne gde prilike gigabajt računajte onda da vam treba mesto za ovu igru. Igrica je mnogo zahtevna, ja sam morao malo da smanjim grafiku za moj telefon, pošto koristim Samsung Galaxy J5 2017. Serija koja je izašla, znači veoma je zahtevna, ako nemate 2 giga RAM i ako nemate giga prostor, nemojte da pokušavate da skidate ovu igru, jer je puno zahtevna. Velika pohvala za ovu igru, znači grafika je skoro slična kao na ovaj PBG, znači ona je kopija PBG, da vidimo ovde već lutano, ja bežim odavde. Čim vidite otvorena vrata, nemojte odlazite, možda neka budalim unutra. Igrica je fenomenalna, radit ću serijal na mom kanalu ove igre, znači borba preživljavanja, ja ću tako da je zovem. Obavezno subscribe-ite se na moj kanal i uživajte. Ako neko igra, može vrlo lako da mi pošalje zahtev, igraj ovo 8-5, može da igramo zajedno, veoma rado ću da igram sa vama. Hajde sad da vidimo šta sve ovde ima da se izluta, ovo i ne znam šta je, sam uzao. Ja sam odigrao ovu igru 3 puta i ovom se rešio da pravim gameplay za moj kanal. Tako, subscribe-ujte se i uživajte, razvalite subscribe, dugme, like, komentar. Obavezno, besplatno je sve, ništa ne košta. Ovde imamo oružje za M-ku, ajde uzet ćemo i ovaj pištolj, da ga repetiramo. Svaki put kad uzete neko oružje morate izvadite da biste ga napunili kao na PBG-u. Teo bih da najavim da će uskoro da bude PBG pravi za Android uređaj, trenutno je izašao za azijsko tržište, to je za Kinu, još nije stigao u Americi, još nije stigao u Evropi, ali uskoro se nadam da će da stigne i za našu zemlju, da možemo da igramo, to je Evropa i Amerika, da možemo da igramo PBG i kod nas. Ej, jedno ga auto preko puta, mogli bi njega da uznemo i da bežimo odavde, ne znamo koliko ih ovde ima. Evo ga ide drop, ali ovde ja da po auto. Prvi put sad uzimam auto, znam da ovaj džip može da se uzne, ima auto, ovaj džip i motor ja mislim od vozila. Dosta malo baguje igra, da vidimo da li ima ovde nešto da se uzne, nema ništa, ajde idem ja po auto. Dosta baguje igra, ima dosta bugova, ima mane, znači ima mane, ima bugova, če vidimo kako se vozilo. Gas je ovde, a levo desno, okrećem prst, šta radim bre? A evo ja držim strelicu. Nije strelica, moram da okrećem prst i ovo. Nema brale. Sad kad me neko ovde bude iz roka, već me pucaju. Ajde bre, nemoj da eksplodira ovaj auto. Lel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 
Alo ljudi, ja imam, evo ga lik, sad ću ga zgazim. Ohohoho, zgazili smo lika. Zgazili smo lika lagano, izgleda na svom pucao. Pa des ćeš na mene, čoveče, te ja zgazim. Te zgazim ki pljuvačku. Evo šta ima ovde, vidite kad ga ubijete. Opa, vidiš šta sve ima lik. Evo, to je to, više mi ništa ne treba. Ovde ja odavde bežim. Ovde ima još nenormalni koja će da me ubiju. Kako sad? Aha, ups. A je bre, frka, sam pucio mene. A ja ih ništa ne diram, oni pucaju. Ko preživi, nek priča. A ne ga dropovamo, levo. Al kako se bre ovo upravlja, bre? Kako neće da skrene, čoveče?
Nemojte da mi zamerite puno, jer ja treći put igram ovu igru. Jo. Beži bre odavde bre. Gle ovo. Bože ljudi. Ajde okreći to bre, idemo napred, ovamo pozadi ima neke budale. Odo ja. Ćao. Gle ovo. Pa skreni bre čoveče, skreni, držao sam desno. Ništa ne znam da vozim. Ništa ne znam da vozim. E, ako ja ovde uđem u top 10, znači, ja sam car. A da, ako dođem i do top 2 je super. Ubili smo jednog lika, to je bitno. Jes, nismo ga ubili, zgazili smo ga. Da vidimo... Ova pumpa, vidi ovde pumpa, sigurno ima neku ovu pumpu, neću ja ovde da stajem. Ode je odavde. Ode ja odavde, lagano. Moram da nađem neku kuću, da su nju uštekam, da vidim gde će bude krug. Ovo lik prošao se meni učinilo. Učinilo mi se. Nije lik, da je lik, on bi do sad pucao u mene. Možda i on mene nije vidio. Da, mi smo u krugu. Da nađemo neku kuću da se uštekamo. Pošto ja nisam dobar u ovoj igri. Treći put je igram. Sad će vidimo šta će da ispadne za na kraju. Ova kućica je mala, nećemo ovde. Ajde bre, ček da naučim prvo da vozim ja. Tamo neću, a. Neću tamo ove velike kuće, tu ih imam milion. Idemo ovamo. Idemo preko brda. Ajde. Idi, begaj. Ne mogu razvaliti jednu ogradu. Šta mislite vi o ovoj kući, da li ima nekoga? Čime onda sad nije puca, nema niko. Idem ja unutra. Ja bih rekao da nema niko, pošto ovde vrata nisu otvorena. Ma nema ovde neko, upadam ja ovde. Uzimam M-ku i nema niko. Nadam se da nema niko. Šotka, neću šotku. Vidimo što ovde ima, nema ništa, možda i ovde ima neko bre. Ovdje što je oružje bre, nema ovde nikog. Uzet ću ovo. E, vidi je SVDRS. SKS. Kaj je drugo puška? Hajde da uzem ovo, da vidim šta je. Evo i to je municija za... Ne bre, čekaj, zajebao sam se. Uzmi bre! Dok ja uzem oružje, ubi me lik. Šta je ovo, šta ima ovde? Opa! Oko neki snajper, nešto. Imam ja ovaj skop. Da vidim kakav je ovo skop posle. Izlutam ovde. Šta ovde ima, pištoljče. Ajde ću uzem ovo za pumparicu, meci neki. Opa! Može dvojka, može dvojka. Ovo i kad uzmete torbu, ono dobiva ti pencir preko njega. Ušto puca sunce ti žarko. I! Red dot. Šta će mi red dot na ovaj snajp? Što mi nisu dali odmah četiri puta skop. Evo, mi smo u krugu još uvek. Da imamo šte ima ovde. Ajde ću uzim i ovo i ovo. Znate šta, ja ću ipak da bacim ovaj snajper, ja ne znam da igram sa snajper. Tako, da uzim ja ovo, brale, mašinče i ovde smo. Opa. Čekaj da se ja healujem, pošto sam se sve izlupao sa ovaj auto. Što sam vozio. Zatvori da me neko ne šibne. Jer ovde može da te pogodi sa zgrade sa zgradu.
Grafika je fenomenalna, nije kona Fethira, ali Fethira je isto dobra igra. Ako vam ovo ne može raditi, moj predlog je da igrate Fethira. Da li da kampujem ja ovde, a? Imamo ovo džipče ispred. Već da vidimo gde će krug da ide. Pa da idemo i posle polako, jer ovde ti je već više strateška igra, nije kao na Battlefield i na Counter, juri, vrale i ubivaj narod. Ovo će da izbacim, pošto da nam ne zauzima mesto, šta još ovde imamo? Ovo imamo za šotku, to nam ne treba. Ovo nam ne treba, imamo dva komada, šta će mi dva komada, oba, izbacuj to. I to je to. To je to. Mogu bi da uzem onaj drugi hekler. Čini mi se da je bolje od ovog heklera. Nije taj hekler, nego ovaj hekler. Ajde da ga uzmem. Opa, tako. E, taj hekler. Ja mislim da je on bolji. 35 metara. Oho, helmet. Dvojka može. I prva pomoć. Ovde nema ništa. Tu sam ulazio. Ajmo napolje. Čekamo. Nećemo napolje. Ajmo krug da se čekamo. Da vidimo gde će krug. Nadam se da će krug kod nas. Nema nikog, ne čujem. Uvijek kupimo ovo, možda paše negde, a? Ništa ne znam da igram ovu igru. Ali naučit ću da je da je igram. Sljedeći gameplay neće da bude ovakav. Biće dosta bolji. Opet sam uzeo ovo sranje i ovo za M-ku. Šta će mi ovo za M-ku? Kad ovde imam jače ovo, neću. To možete da izbacimo. Ajde, odmah izbacim. Nisam izbacio. E tako. Oba, naravno. Možeš napolje. Te ćemo sad pizdu bateriju. Ajde, imamo deći krug, imamo džipa ispred. To je sigurno. Nadam se. O, vidi, dobio sam dva puta zub. Tamo je drop. Znači, u principu ide krug tamo gde je drop. To sam shvatio još od Fethira. Ajde, imamo što imamo ovu malu kućicu ovde napolje. Pošto niko nije otvarao, možda rađemo neko čudo. Nema ništa. Se vratim ja ovu moju kućicu. Nećem budem ono malo šopče. Idemo gore, pogodi Miloše. Bravo, care. Jer ovde je ladno, s ove zgrade ovamo levo može da me skenjaju. Ovde neko u kuću ima, pošto dole je otvorena vrata, ja bih pretpostavio da ima nekog. Nismo više u krugu, moramo da palimo. Krug je otišao tri lepe od nas. Gde mi beše džipče? Gde sam biše džipče ostavio? Aha, ovde. Aj bre. Aj pijani bre. E, tako je. Vidite kako smo malo točkovi kao potonuli u zemlju. Šta, ne treba mi ništa, imam dvojku. Nećemo keca, ajde. Nadam se da ću mnogo bolje da vozim nego kao prošli put. Samo da znate da sam ja genij ovde za vožnju. Opa! Koliko sam to rekao, odmah sam napravio neko sranje. Jebe ti upravljanje. Bolje ste bili strelice levo desno, pa pritiskaš. Ajdemo. Vozi, vozi, vozi. Idemo prema krugu. 320 na sat. Vombe.
Oš? Osta smo bez goriva, osta smo bez goriva. Ej, vidimo šta ima novu pumpu. Sigurno likovi nisu više unutra. Možda nađemo nešto korisno u pumpu. Ej, vidimo šta ima. Pošto smo blizu kruga. Oho, povde niko nije bio. Opa, helmet trojka, imam helmet trojku, prvi put sam je uzao helmet trojku. Če vidimo kako izgleda helmet trojka, ovo može da uzmemo, opa, neće da ne uzmemo helmet trojku. Torba dvojka, šteta što nemam i ovaj pancir trojku, hoće da uzmemo, ovo nam treba. To je za ovu našu puškicu, šta je ovde, šlemče, eventualno ne treba, tigan će uzmemo. Šta je ovde? Pat, ohoho, može za energiju. Ovde ova energija, ova ruža. To je kao mini neki. Ne vidimo kako izgleda Helme Trojka. Nikad je nisam video. Ček da okrenem kameru. Da vidimo kako izgleda Helme Trojka. Ajde bre, okrenem. Idi beg, kaj bre, čeču. Ček, izađem napolje, ne mogu ovde da okrenem. Ovde kamera mi ne dozvoljava da okrenem. Ajde bre. Tako. Sad će da okrenemo, da vidimo. I dok ja vama pokazujem... Helme Trojka na ga lik! Če me ubije. Jao! Jebala me Helme Trojka. Ajde se healujemo ovde. Devo je lik sad u pizdu materinu. Pucao me. Ali nisam vidio tačno gde je. Da uzem jednu ružicu da pojedem. Sad će vidimo gde je, krug je krenuo, blizu je nas. Mi ako izađemo ovamo, opet će budemo kod tog lika, mi ne znamo gde je. Gde idemo, ajde idemo ovamo. Evo, možda ga vidimo odavde. Ja. Ma idem ja preko puta, pa ću malo okolo za ovu krug. Malo će da me pojede zona, ali šta da radim. Odo ja okolo. Ako me onaj lik opet vidi, ja sam ga ne jebao. Imam do duše ovde drvo, mogu se sakrijem. Evo, zona nas stigla. Jo, majko moja, šta me se neće snaći. A taman sam se lepo naoružao, heme, trojka, pa ovo, pa ono. Gravata da me ubijete. To je bila fora zona, da je ova zona, ova druga zona, baš dobro, dosta jede. To jest, možda ovo i treća. Ne vezi, mi ćemo to blizu, brzo će da izađemo. Ma idem ja ovamo, pa šta mi Bog da, ako naletimo na njega, on je sigurno negde iza nas. Možda i uletao on već u krug, ko će to da zna. Pošto smo mi ko pička ovamo pobegli. Ajde, brzo bre, ubi me zona, čoveče. He, eno ga lik, s desne strane, ne znam da li da ga pucam. Nemam ništa, ma neće ga bre pucam, šta treba da mu bije ovde lik. Idem po njega, baš me briga. Dej, prijatelju, čekaj me. Čekaj, stani, neću te ubijem. Se ja ovde healujem. Opa, auto. Evo ga, odde, odde i on gore. I on, majko moja, s ove moje strane, dvojica sigurno. Gde smijem da pucam, ću otkrijem položaj. Gde je onaj lik sad odu pičku materi? Ču da se hilujem. Šta mu tamo levo nešto skočilo? Ovamo je drop. Ovamo lik neko puca s desno. Ostalo nas 15 komada, znači... Dobro je, ušli smo u top 20, šta me briga. Ko dođem do top 10, ja sam car. Jedno ubistvo, jedno, to jest jedno gaženje. Sad su svi brale prema dropu, da li da krenem i ja prema dropu? A moram da krenem, tamo je zona.
Ne vidim nikog. E, lik je izgleda uzeo dropa, ne ga pretrčava levo. Ili nije, ili ga neko već pucao, nešto se dešava, samo sam vidio da otišao tamo pravo. Što ja ne smijem da pucam, nije mi jasno. Kao da me je strah, kao da će on mene da ubije. Eno ga pravo lik. Ček bre da te, dok ja na ni šalim, on se sakri. E, zona me stiže. Gde ode bre ovaj lik sa u pičku materi. Jo bre, nije više iza kamena, gde si? Gde ode lik? Ovde već rokačne. I, neko me gađa. Možda i nije mene gađa. Ja sam još u krugu, moram brzo u zoni. E, mogu sam trojicu da pobijem, do sad dvojicu sigurno. Ja neću da pucam. Počela rokačina, sad ne vidim gde. Ubiše me. Pum, mamu ti jem, koji smo? 12. Dobro, super, odličan rezultat. To bi bilo to, ljudi. Obavezno subscribe na moj kanal i uživajte. Veliki pozdrav, do sledećeg viđenja. Veliki pozdrav.